praktično primjena. Vidim da postoje inicijative i ovaj, u posljednje vrijeme da postoje pozivi da se naprave neke aplikacije, da se uradi neke analize. Vidjet ćemo ajde, baš šta će ispasti ovaj, od svega toga. Meni se čini da je kvalitet tih potaka i pozdanost na vrlo niskom nivou trenutno, da ih nema dovoljno i mislim da nije dovoljno samo staviti podatke. Znači, nije dovoljno imati recimo timu samo programera, nekog koji je kao, ajde kažu, neki data scientist i onda ajmo sad da se igramo sa podacima. Ovo, jako je bitno razumevanje tih podataka, znači i imati nekog domenskog eksperta koji će znači da ih potumači i da ih potrebi na pravi način. Ovo, ajde, pričat ćemo još ovo, o tome, pa toliko za ovo. Hvala vama puno na pozivu. Ta priča o otvorenim podacima, ja sam u nju uletela 2015. kad sam se vratila u Srbiju nakon 7 godina. I bilo mi je, ja sam tada imala ideju da se zapravo bavim ulogom zajednice u potražnji za otvorenim podacima i korišćenjem od strane privatnog sektora, tehnološke zajednice i slično. Međutim, 2015. mi smo imali samo 5 otvorenih skupova podataka i njihova, da kažemo, njihov kvalitet je bio dosta diskutabilan. U tom kontekstu sada smo u mnogo boljoj poziciji, imamo skoro 2000 open data resursa, imamo portal, i sada, ono što je Zoran rekao, ima tu puno problema sa otvorenim podacima, od njihovog kvaliteta do toga što nisu otvoreni takozvani high value datasets, do toga što nema dovoljno meta podataka, dakle podataka o podacima. Naprimjer, ako pogledamo podatke koji su bili otvoreni i ažurirani i na tome radi Kancelarija za IT upravo o širenju COVID-a, osobama u izolaciji i slično, tu bi, na primjer, bilo strava ponovo ažurirati te podatke, ali takođe obezbediti dodatne meta podatke. Da mi znamo kako kada koristiš određeni dataset, nisu ti bitni samo podaci, već i ono, već i metodologija kojim se oni prikupljaju, na primjer. Tako da ako pogledamo koliko je ljudi testirano, mi znamo da se neki ljudi testiraju, ukoliko su prvi put pozitivni, testiraju se ponovo i slično. Ti gledajući te podatke ne znaš da li imaš, na primjer, 3000 određenih testiranja ili 3000 ljudi koji si testirao. To su neke te stvari gde otvoreni podaci koje trenutno imamo su samo početak zapravo, što nije loše. Mislim da je bolje imati otvorene podatke koji su loše kvaliteta nego ih nemati uopšte, jer su opet oni prva tačka. I ono što je bitno kod otvorenih podataka jeste da imaš taj neki feedback loop sa njihovim korisnicima. Dakle, kvalitet otvorenih podataka raste što se više oni koriste, jer imaš zajednicu ili privredu ili akademski sektor koji vrati povratnu informaciju i kaže ovo nije dobar kvalitet, ovde fale meta podaci, ovo nije dovoljno ažurirano. I onda se vremenom zapravo unapređuje kvalitet. To se dogodilo, na primjer, u Velikoj Britaniji sa podacima o javnom transportu. Oni su prvo skapirali da imaju 30% loše mapiranih stanica, ali onda se vremenom, kako su se ti podaci više koristili, to poboljšalo. Ja bih zapravo pozvala, ja sam sad skočila, Marija, izvini, krenula sam odmah u materiju, nisam se ni predstavila. Odlično, potpuno je okej, okay. Ideja je da bude jedna onako spontana diskusija na stvarno važnu temu i super je i treba da razgovaramo što više o ovom jer jeste važno. Tako da dobrodošla si, a kako te ponese, slobodno izvoli. Hoćemo sada kratak uvod. Katarina Kosmina, radim za program Ujedinjenih nacija za razvoj na temi otvorenih podataka i digitalne transformacije. Kao što sam već spomenula, u ovoj temi sam od davne 2015. Takođe mogu da prosledim na četu, radila sam na vodiču za otvorene podatke. Ko tek ulazi u ovu priču može da bude dobra polazna tačka jer pokriva i pravni okvir, i korišćenje od strane zajednice, i benefite za privredu, medije, akademski sektor, tako da ću poslati link.
U chat. Super, hvala ti puno Katarina na ovom sjajnom i uvodu i objašnjenju i još jednom dobrodošla i ti i Zorane i svi zajedno ovde na celom ovom meetupu. Tako da eto, Igor, izvoli, tebi sad predajem ti dalje pitanja. E, baš si se dotakla zanimljive ove sad već teme kad smo, da kažem, krenuli o tome da pričamo. Podaci loše kvaliteta u situacijama koje su kritične, kao na primjer da kažem ova, koliko je naravno da je bitno da imamo podatke, ali šta je to, kako da kažemo, šta je to ono što sprečava da se ti podaci otvore na pravi način? Dakle, postoji ideja, postoji UNDP koji se ono apsolutno trudi. Zašto nismo doživjeli, na primjer, ove godine sa ovakvom nekom situacijom da reakciju koja bi bila na mestu onoga i priča koje su bile pre ovakvih dešavanja. Znači, sad prosto me zanima, znači, zašto ti podaci stalno moramo da govorimo o tome da su nekako i loši i tako dalje, a znamo već danas šta znače dobri podaci, nije da otkrivamo toplu vodu i ponavljam, naročito u situacijama koje su bitne, zašto sada baš se ne potrudimo da damo najbolje podatke koje možemo. Šta misliš da je problem? Šta mislite da je problem u stvari? Pa, evo, mogu u svoje ime da objasnim iz moje perspektive. Mislim, ako pogledamo, na primjer, jedna od prvih naših institucija koje se uključili u inicijativu otvorenih podataka je Agencija za zaštitu životne sredine. I sa njima je to bilo prvo jedan neažurirani data set, pa smo došli do toga da, na primjer, podatke o zagađenju vazduha imamo in real time, neverifikovane, znači da odmah sa senzora svi mi građani dobijemo pristup tim podacima. Ono što ova priča govori jeste da je zapravo proces otvaranja podataka u kontekstu državne uprave koja kod nas, moramo da budemo realni, još nije digitalizovana. Znači, mi imamo neke institucije koje još drže podatke u Word tabelama. Tako da svesni smo da otvorimo neke dokumente, vidimo da su skenirani PDF-ovi iz kojih teško da možeš nešto da izvučeš. Tako da u tom kontekstu ono što sam ja naučila u poslednjih 5 godina jeste zapravo da je najveća prepreka to spora digitalizacija, ali ne samo u smislu tehnološke, jeste da imamo i nedovoljne IT resurse u državnoj upravi, imamo razne neke prepreke koje moramo da preskačemo, ali to je takođe i promjena kulture. Znači, mi sada zakonom o elektronskoj upravi, ali kad kažem promjena kulture, tu mislim i na institucije i na zajednicu. Mi zakonom o elektronskoj upravi iz 2018. svi mi kao građani imamo pravo da tražimo podatke za ponovnu upotrebu. Znači, da ih tražimo u elektronskom formatu, tehnički da tražimo open data. I na nama je da koristimo to pravo i takođe da koristimo postojeće otvorene podatke da kreiramo nešto. Svaki put kada se kreira neko korisno rešenje koristeći otvorene podatke, to je neki dodatni, da kažemo, dodatni podsticaj za institucije da ih otvaraju. E sada, dolazimo do pitanja krize. Otvoreni podaci su užasno bitni u svakoj kriznoj situaciji, pa tako i u ovoj pandemiji, u kontekstu toga da mogu da omoguće da imamo, da kažemo, bolje izveštavanje od strane medija, manje histerije, manje spekulacija, ali s druge strane mi takođe pričamo o zdravstvu koje, da kažemo, što se tiče otvorenih podataka, do sada bila neka najzatvorenija oblast. Tako da je došla kriza koja od nas zahteva da imamo dobre, kvalitetne, ažurne podatke, a s druge strane imamo zatvoreni sistem koji nije bio spreman za ovo. Tako da, ne znam, nadam se da sam odgovorila, nemam neki revolucionarni odgovor na tvoje pitanje. Pa mogu ja da se uključim. Pa potpuno se slažem s ovime što je Katarina rekla i iz ličkog iskustva znam, znači da je ta informacija, infrastruktura svih tih naših organizacija na jako niskom nivou. Znači, mi imamo računare, imamo internet, imamo ono Word, Excel, ali nemamo informacione sistemi, nemamo procese koji su napravljeni tako da te informacije teku. Nego kad god imaju neki podaci,
treba neko da sedne, pa onako copy-paste, onako da prekuce, ali tako. I kad treba neko da ih prekucava stalno i da šalje mailom nekom drugom, vi nema šanse imate te otvorene podatke. Ja u slučaju ove krize, bilo, ne vidio sam na nekom portalu, pitanje zašto se ne rade testove, pa možemo da radimo testove, ali nema dovoljno ljudi koji će da ih pročitaju, protumače i da ih unesu. Znači, to je usko grlo. I znači, kad imamo to usko grlo, imamo takvih jedno 5-6 i onda jednostavno to ne može da funkcioniše, da ti podaci budu ažurni, da se stalno održavaju. Ako ste uspeli to da uradite, baš dok sam se kažem pripremao, pogledao sam taj portal Ministarstva životne sredine. Ono je stvarno, nisam znao da to postoji, stvarno je lepo urađeno i sad to treba isto uraditi sa svima, ali pretpostavljam da je onako put dugačak. Pa tako je to samo pitanje koliko vam je vremena trebalo da od jednog to e-pera nije postavio dataset novi, do toga da imate u realnom vremenu koliko je to trajalo. To bi bilo korisno iskustvo i informacija za sve. Pa par godina. Da. Ali dobro, moramo pričati i o vremenima kada to još nije bilo uređeno, kada je to jedna od institucija koji su bili pioniri u tom kontekstu. Ali bih dodala još jednu stvar koja mislim da može da bude jako korisna baš u kontekstu ove krize. To je da otvoreni podaci ne dolaze samo od institucija. Oni vrlo često, kvalitetni otvoreni podaci mogu da dođu od akademskog sektora i do istraživačkih novinara i još jedna od najbitnijih stvari jeste mogu da budu crowdsourcovani. Jedan od najpoznatijih primjera kada su otvoreni podaci korišćeni u kriznim situacijama je nakon zemljotresa u Haitiju, na Haitiju, 2010. godine. Dakle, taj zemljotres je imao preko 200.000 žrtava, mislim 200.000 ljudi je umrlo, 1,5 miliona ljudi je izmešteno i u toj situaciji tebi je potreban jako brz odgovor na terenu. I onda je OpenStreetMap zajednica i otvoreni podaci su zapravo omogućili ljudima ne samo preko kompjutera, već što je bitnije SMS-om, da šalju lokacije na kojima se nalaze problemi i gde je potrebna brza pomoć. I to je nešto gde, na primjer, ako pogledam trenutnu situaciju u Srbiji i gde razmislim šta bi bilo potrebno ovde, jeste isto takav neki sistem koji bi mogao da pomogne za brži odgovor ljudima koji su u kolicima, koji su rizične grupe, koji ne mogu da se kreću. Znači, otvoreni podaci ne moraju da budu samo u ovoj situaciji za informisanje, već i za mobilisanje informacija šta se dešava na terenu i kako možemo da pomognemo. Tako da mislim da je to, da je Haiti baš dobar primer, nije skroz copy-paste ova situacija, naravno, ali može da posluži kao dobar nauk kako možemo da iskoristimo otvorene podatke koji dolaze zapravo od građana. Da li smo spremni da sakupljamo podatke koji dolaze od građana? Drugim rečima, portal i ove sve što je objavljeno do sada dolaze podaci iz, znači ne iz civilnog sektora, iz vladinog sektora i oni su svi objavljeni, da kažem, na toj strani, mislim, pod znacima navoda. Mi u jednom Keepspace-u se trudimo da budemo jedno nezavisno telo za isto objavu ove podataka koji ne dolaze od atleta, te smo objavili recimo Startit. Ne vidim kod nas recimo naglašavanje toga da postoji, da kažem, i nezavistan izvor tih podataka u smislu neko koji nije zainteresovan, mislim, nema prosto vrednost drugo osim objavljivanja i održavanja tog seta. Kako to možemo da tumačimo? Hoćeš ti, Zorane, ili ja? Mogu da, ja mogu kažem. Načela sam temu, ali rekao da ne izdominira. Da, ne. Pa mislim, to da neko to objavljuje država, to košta. Neko to mora da plaća, ali tako? Znači, neko to mora da radi. Sad, taj neko ko to radi treba da ima neki interes i da mu se obezbedi finansiranje. Verovatno nije pronađen odgovarajući model i ko bi bio korisnik tih podataka i tako dalje. Tako da je to neko moje ovako viđenje, možda laičko, ali to bi bila suština. Izvoli, Katarina, ti ću vratno dati bolje odmah. Nije, nego mislim, ono što već se koriste neki crowdsourcovani podaci u Srbiji. Ako se uzme, vraćam se na primjer zagađenje vazduha, zato što je on jedan od najsočnijih za analizu kod nas. Znači, trenutno, ne znam za vas, ali znam dosta ljudi koji koriste AirCare aplikaciju.
Ona je razvio jedan programer i aktivista iz Makedonije i kada su podaci od naše agencije za zaštitu životne sredine postali otvoreni i real time, on je primenio isto aplikaciju za Srbiju. Ono što se dogodilo jeste mi smo zajedno, UNDP je zajedno sa Beogradskom otvorenom školom, All Things Talk kompanijom i internet društvom Srbije organizovao građansko merenje vazduha. I omogućilo se da građani imaju svoje aparate za merenje zagađenja vazduha i da onda se oni fiduju takođe na AirCare aplikaciju. E sada, tu imamo jednu bitnu stavku, a to je da ti ne možeš da porediš podatke koji dolaze od institucije koja je zvanična i dolaze od senzora koji koštaju preko 30.000 evra sa senzorima koji su naručeni sa AliExpressa i koštaju 20 dolara. Ali u situaciji zagađenja vazduha tebi je bitnije da imaš podatke sa mikrolokacija da bi procenio da li ćeš da šetaš kuće, bebu, da ideš na trčanje ili slično. Znači, tebi nisu potrebni skroz tačni podaci, već su ti dovoljni indikativni podaci. Dakle, dovoljno je, možeš da budeš srećan i sa podacima koji dolaze od senzora koji koštaju 20 dolara. Pa sada, u ovoj situaciji, mislim da je, kada se gleda crowdsourcovanje podataka, bitno je da to bude neki taj sličan princip, gde ti znaš da ti podaci, ako dolaze od institucije, tebi su potrebni tačni zvanični podaci, ali ako dolaze od građana, ti moraš da se pomiriš sa činjenicom da ćeš tu imati svašta. I moraš da se pomiriš sa činjenicom da moraš da imaš neke strategije, mitigacije, šta ćeš koristiti, kako da kakve disklemere da uključiš. I mislim da će nove inicijative crowdsourcovanja i otvaranja podataka kod nas tek da se javljaju kako se razvija i naš open data ekosistem. Znači, nismo brzi u ovome, za 5 godina je urađeno dosta stvari, ali ima još toliko toga što može da se uradi. Bitno je, ono što je rekao Zoran, jeste otvaranje podataka, pogotovo, na primjer, ako si kompanija, tebi su podaci resurs. To je tvoj način da zadržiš neku vrednost u odnosu na ostale igrače na tržištu, ali imaš neke situacije gde ti zapravo otvaranje podataka pomaže. Tako da, to su ti neki momenti gde ja mislim da ćemo tek uskoro videti neke nove vrednosti i nove projekte koji koriste crowdsourcovane otvorene podatke kod nas. Ok, hvala. Pitanje je sad ovako, znači, ajde kažemo, pomenulo se ovaj crowdsourcing. To me navodi na sledeće pitanje, vezano je za različite informacije, opet evo spominjem pandemiju jer je aktuelna tema, ali imali smo podatke, polovične podatke sa zvaničnog servera, dok u isto vreme postoji podaci sa nekog Hopkinsonog univerziteta koji se inače akumuliraju svi podaci iz raznih zemalja koji sadrži neke dodatne informacije. Sada, znači, ja kao recimo korisnik koji sam uzeo da prosto gledam šta se dešava, imam pitanje odakle sad tom univerzitetu podaci koji čak ni LT moja zemlja ne može da objavi. To je prvo pitanje. Drugo pitanje je, ako smo već krenuli sa tom realizacijom, znamo šta treba, imamo ideju i zašto je onda način kako su oni obavljeni opet nije sproveden do kraja da kažem nekom ovom skromnom mišljenju kako treba. Zašto smo dozvolili, na primjer, da u nedelju ti podaci prestanu ili, ne znam, stanuš? Kako to trebamo mi da tumačimo sa stanovišta, znači, konzumenata tih podataka? Da li je to samo bio pitanje u nekakav softverski, hardverski glitch ili je nešto drugo pitanje, odnosno, jel te, svašta nešto čovjek može tu da pomisli? Da se ja javim. Pa hajde, kreni. Pa, pitao se jako dobro pitanje. Mislim da je trenutno veliki izazov sa kojim se kancelarija za IT je upravo koja je krenula da objavljuje podatke nosi jeste potpunost tih podataka i automatizacija dobijanja. Mislim, to je, oni dobijaju podatke preko batuta, oni se sakupljaju od različitih
zdravstvenih ustanova na lokalu i mislim da se tu stvaraju, da kažemo, drugačije situacije kada imaš, na primjer, Agenciju za zaštitu životne sredine koja direktno objavljuje podatke koje generišu njihovi senzori, a druga je skroz priča kada ti imaš kriznu situaciju, zdravstvo koje nam nije digitalno transformisano i sada oni, pored svega, treba da se posvete otvaranjem kvalitetnih, to jest slanjem kvalitetnih podataka za otvaranje u dobrom formatu u kancelariji, to jest Batutu, pa onda se prosleđuje na kancelariju za IT upravo. Znači imamo, mislim da tu dolazi do bottlenecka i dolazi do, kao što je kriza zbog epidemije, tako i kriza u smislu informacija koje se dele. I sada ne znam što drugo da ti dodam na to. Mislim da sam pokušala diplomatski da odgovorim na ovo. Pa ne, ja mislim da je suština u tome da jednostavno nije automatizovano i da to neko treba da unese. Da taj neko ko to treba da unese nema vremena sad kad to donese i kad budemo vremena ta će uneti. To je početak i kraj te priče. Znači da bismo imali mora da bude automatizovano. A kad neko treba donese, to će biti neažurno po definiciji. Čini da te manu ustoje od neažurno. Jasno. Čisto me zanima, dakle, ovaj Hopkins dobio te podatke, to bih ja volio da saznam, nikako nisam uspeo. A verovatno njihovi bolnica koje imaju daleko viši nivo, da kažem, te digitalizacije, znači imaju informacijni sistem i samo pošle, znači ne mora da uzme neko pa da gleda tamo šta je izmerio, pa da mu da, ne znam, u Excelu ili Wordu, pa da ovaj prekucava, pa da šalje ovom tamo na mail, da bi on to tamo unzao na portal otvorenih podataka ili šta, ali već da prekucava, nego direktno onako iz informacijnog sistema vuče i to ide, pušta šta treba da ide tamo, sigurno to. I dobro je da se to pomenuo, na LinkedInu ostavit ću link, znači jedan neverovatan resurs sa tim data setovima, baš vezano za koronavirus, neko je podelio. Ja sam bio veoma iznenađen šta se sve tamo nalazi. Znači, nema ime i prezime, ali ima u kojoj zemlji, u kojoj bolnici, kada je primljen, kada mi je skočila temperatura, kada je izašao, ma do detalja ima jedno 20-30 onako kolona koja detaljno opisuje svakog pacijenta, prosto ne mogu da verujem da je to, po tome mogu da identifikuješ čoveka, mislim, nije to potpuno anonimizovano po našim zakonima, verovatno to i ne bi moglo tako. I da je sve to dostupno, ali to su baš bili naučni radovi koji su objasnili sve tačno kako su prikupljeni podaci i šta je s tim uređeno, tako da je to onako potpuno jedan drugi viši nivo. Ali naravno to ne može da se desi odjednom, zato je dobro da imamo ovakva okupljenja, da vidimo šta je uređeno, eto, trebalo je par godina da dođemo od ničega do ovog što imamo sada, pa da vidimo sad, da radimo na tome da napravimo. Evo vidimo ovde u četu, ima komentara, pogledajte, evo čovjek kaže da postoje već nešto tamo na tom portalu, tako, i da ko hoće može da stavi, tako, znači sad mi je kukamo što ih nema, pa ko hoće neka stavi, ali opet se vraćamo to da mora da postoji neka ideja ko će to da koristi, čemu će to da složi, da postoji neki interes od otvaranja podataka i da mislim da o tome treba pričati šta sve s tim može i onda kad će ljudi biti motivisani, onda će stvari početi da se dešavaju. A ovako ako stoji samo neka gomila, količina podataka na gomili od toga i nema baš neke velike koristi. I moje sledeće pitanje je baš vezano, evo da kažem poslednje pitanje, možda više vezano za tebe, Zoki. A to je šta sve možemo da uradimo sa tim otvorenim podacima. Dakle, ko zna malo, prati šta više pričam, ja nešto ne volim mnogo te vizualizacije, ne su mi zapravo prežvakavanje onoga i bave se nečem što je bilo. Više su mi interesantne analize tih podataka koje mogu da donesu nekakve zaključke o ponašanju i koje mogu se primjeni recimo do budućnosti. Hajde da reci mi šta misliš, koliko otvoreni podaci mogu zapravo se koriste, koliko ima smisla, koliko je opasno recimo da podaci o važnim stvarima kao što je ova situacija sada budu tumačeni od strane ljudi koji nisu možda u domenu i tako, znači, koliko to sve... Razumem tačno šta me pitaš i mogu kažem da je vrlo opasno, znači nemojte to raditi. Da bi se podaci upotrebili, zaista je neophodan domenski ekspert, pogotovo
medicinski podaci. Znači, to je stvarno potrebno jedno dublje razumevanje šta se tu dešava, stvari nisu jednostavne i potrebno je zaista znanje i statistike, analize podataka. Znači, nije dovoljno uzeti, ja sad ću nađi neku biblioteku, neki framework, pa ću ja to da provučem i nešto ću da predvidim, nešto ću nacrtam i onda, mislim, ima toga, ima ljudi koji ono uzmu slike sa kojima se prepoznaju pomorandži automobili i onda rade jeli, analizu pluća i prepoznavanje virusa. Znači, to je ono katastrofa. I, ovaj, i zaista da bi te podaci se upotrebili na pravi način, neophodno je poznavanje oblasti, ovako dublje malo, i jedno solidno znanje iz analize i pripreme podataka. Ovaj, naravno, neophodan je i taj deo programerski, ali kao iško ko što sam vidio komentar na Twitteru, mi programeri vrlo brzo evoluiramo i u roku od dva dana postanemo stručnjaci za sve, jel tako, od virusa, epidemije, ovaj, do demokratije i svega, znači. Ovaj, tako da, zaista to treba imati u vidu, znači nije dovoljno samo staviti neki podatak u JSON i sad ću ja to oduzem da provučem kroz nešto i da spasim svet. Ovaj, treba biti svestan toga i ja bih htio da kažem jedno moje iskustvo kad sam ovaj, shvatio da ne može tek tako lako se igrati sa podacima, a to je recimo, bilo sam u nekom projektu vezanom za demografiju i, ovaj, i onda ja sam se odmah zletao, je sad ćemo da predviđamo ovo, sad ćemo podatke, imamo to na neuronske mreže, drž ne daj. Međutim, onda mi ljudi objasne, pa znaš šta, mi smo promenili metodologiju prikupljanja podataka o stanovništvu ovaj, ono, par puta i tako da je potpuno neupotrebljivo sada sve što postoji otprilike. Imamo neke podatke, ali porediš babi i žabe i ne možeš ništa sa time da radiš. Znači, podatak se isto zove, ali na drugačiji način je bila metodologija prikupljanja i tumačenja šta jeste, šta nije. To sad imamo ovo čuveno prebrojavanje umrlih ili ko je testiran ili šta ili kako. Znači, ta metodologija je jako bitna i tu je primjer kako je potrebno dublje poznavanje i same oblasti i načina na koje su prikupljeni ti podaci. I onda jedna stvar koja bi trebalo zaista ono raditi jeste objasniti ljudima koji definišu te metodologije da je jedini način da mi imamo neki kontinuitet i da je moguće raditi analize malo unazad, znači ne samo evo krenuli smo od sad pa šta imamo, jeste da kad se promeni metodologija određeni vremenski period se nastavi i sa prikupljanjem podataka po staroj metodologiji, a da novi podaci budu nazvani nekako drugačije, inače džabe nama sve. I moram da kažem da recimo naš Zavod za statistiku ima jako interesantne podatke, mislim da bi njihove podatke trebalo uključiti ovom Open Data portalu. Otvoreni si. Imaju zaseban portal, posle ću imaju zaseban portal, da. Ja sam se jednom nešto gledao i jako dobro. I oni recimo znaju šta rade. Znači ti podaci su daleko bolji, daleko kvalitetniji nego ovo što se je pokupilo, a pogotovo ako može svako da objavi, znači neko je nešto uzeo i objavio, sad pite Boga šta je to. Naravno oni imaju tu uslugu gde oni mogu da izvuku, da na zahtjev pripreme podatke, to su vrlo kvalitetni podaci, naravno oni tu uslugu je nešto naplaćuju, ali mislim da bi zaista oni trebalo njih trebalo uključiti. Samo ako možete dovedem, pošto vidim da se vreme uskoro isteći, ja imam jedno pitanje, ne znam da li je vreme za diskusiju sad. Jel može? Jeste, može, slobodno. Može, ja imam samo jedan kratak update, da smo dobili neki poklon od Zooma i imamo produženo vreme, što je super, s obzirom da je 40 minuta inače kao neki okvir, tako da slobodno eto, možemo nastaviti. Sigurno ste vidjeli da ste mnogo pametni, pa ste nam zato dali da otnovi. Da, tako da ako su nam dali što da ne iskoristimo, tako da izvolite. Pa video sam da je zapravo cijela ta priča s otvorenim podacima, to je bio neki projekat UNDP, ali tako, koje su uključile ova kancelarija. Vidim da je jedan od rezultata projekta uspostavljanje Open Data Working Group, ali tako, neke radne grupe za otvorene podatke, koje ima, oni su naveli 48 institucija. E sad, koje su to institucije? Pošto to nisam uspio da nađem. Ima jako puno institucija, ali to što je neko u radnoj grupi ne znači da je neko aktivan iz institucije u toj istoj radnoj grupi. Tako da to je, da kažemo,
nužno zlo radnih grupa. Ono što je super kod ove radne grupe jeste što je otvorena za zajednicu i svako može da se uključi. Ono što ima ljudi iz privrede, iz akademskog sektora i zajednice, a ono što je, da kažemo, mana svake radne grupe jeste da možeš da imaš članove koji ništa ne rade na tom pitanju. Tako da je odgovor koje su sve tu institucije da listamo ne bi nam puno reklo. Zato što neki od njih nisu otvorile ni jedan skup podataka. Ja mislim, okej, razumijem, ali bilo bi okej, ako su već otvoreni podaci, ako imamo već radnu grupu za otvorene podatke, bilo bi onako transparentno i otvoreno da znamo koje organizacije učestvuju. Sad, koliko su one aktivne, to je već drugo pitanje, verovatno kad je neka tema, u zavisnosti od interesovanja, koliko je određena tema interesa. Ali mislim da bi bilo okej staviti koje su te ove organizacije. Ta lista se nalazi u vodiču za otvorene podatke. Ajde, sad ću poslati link ka njemu i ideja još jedna jeste taj vodič je napravljen kao neki uvod u otvorene podatke i ono što je super jeste da u narednom periodu planiramo da ga objavimo kao živ dokument, da svako može da se uključi i da komentariše i da zapravo kao zajednica ažuriramo sve te informacije koje su nam svima bitne. Tako da ne bude ono, jeste to projektna publikacija, ali da ne bi doživela sudbinu svih tih lepih projektnih publikacija koje jednostavno nakon godinu dana nisu više toliko relevantne za naše stanje stvari. E, hvala ti, nisam znao, odlično. Sjajno, samo možemo dalje na pitanja. Svaka čast u NDP-u stvarno na ovolikom trudu. Znam da je to baš veliki trud iza toga svega se otvore podaci, ali drago mi što konačno možemo da pričamo o tome i da volio bi zaista samo vidim da se taj kvalitet podataka malo poveća, ali kapiramo se radi na tome i mi eto možemo da pomognemo, da kažem, kroz taj naš keep space nekakvim volontarskim radom oko toga. Ako ima nekih pitanja, da, evo i Slobe poslao ovaj vodič na chatu, tako da, ok, vreme za pitanja. Ne znam sad kako ti je Ako neko želi da postavi neko pitanje nakon ove sjajne diskusije, može to da uradi upravo sada. Inače bih pozvala sve da... Aha, pitanje za Katarinu. Kako je iskustvo da sada... Primer upotrebe otvorenih podataka kroz projekte koji su realizovani? Raznoliko. Bilo je stvarno sjajnih projekata. Naprimjer, Agencija za lekove je otvorila, je jedna od prvih koja se uključila u otvaranje podataka i nekoliko aplikacija ih koristi. Naprimjer, aplikacija tableta dozvoljava ljudima da naprave, ukoliko imaju, na primjer, nekog u porodici koji je hronični bolesnik ili dete koje mora redovno da uzima određene lekove, lako mogu da ih ubace i onda ih podsjeća, koristeći te otvorene podatke, i onda ih podsjeća kada notifikacijama ili SMS-om, što je baš, na primjer, korisno ako imaš starije članove porodice, da im direktno preko aplikacije šimneš, da im stigne SMS da ih podsjeti da uzmu lekove. Na primjer, tako da to je jedan primjer iz privatnog sektora gdje su sjajno koristili, jedan primjer gdje su korišteni otvoreni podaci, ali ne nužno, nisu svi bili od naših institucija, je projekat Šume i klima koji je koristio primarno podatke Evropske svemirske agencije o zemljištu, temperaturi i ostalim uslovima i onda su napravili portal gdje za sada za tri vrste drveta možeš da vidiš koje zemljište na teritoriji naše zemlje je pogodno za njihovu sadnju. Naprimjer, to je isto jedan jako lep projekat koji koristi otvorene podatke. Ono što je, na primjer, doživjelo najveći boom u javnosti od otvorenih podataka je jedan od najtrivialnijih primjera. Zapravo, to su otvoreni podaci o javnom prevozu koji su korišćeni od strane Google, koji su korišćeni u okviru Google Transit servisa, tako da sada za Beograd, Kragujevac, Suboticu i još neke druge gradove možeš da vidiš kako da stigneš od tačke A do tačke B preko Google Mapsa. Dakle, otvoreni podaci u GTFS formatu su zapravo bili jedan od
su bili ključni za to, i tu vidim da je i Andreja na pozivu koja je učestvovala u, evo, opominje me, kaže, šest komada gradova je otvorilo svoje podatke u javnom prevozu u GTFS formatu i sada su u okviru Google Transit servisa. Eto, nadam se da je, evo, imamo još jedno pitanje. Jeste, hvala ti Katarina za odgovor na ovo pitanje. Imamo i od Luke, da li se UNDP bavi ili planira da se bavi uvođenjem PSD2 u Srbiji? Na to pitanje još nemam odgovor. Mi smo sada priveli kraju ovaj naš Open Data projekat i radimo na planiranju sledeće faze. Tako da tu ne mogu da otkrijem neke nove informacije. Mogu ja da dodam nešto na to? Može, slobo. Izvoli, slobo. Mi smo u okviru ove prve faze imali određene kontakte sa Narodnom bankom Srbije i hteli smo baš da ih uključimo u sve ovo, zašto Narodna banka Srbije ima zaista veliki broj podataka koje bi mogla da otvori. Šta više, oni imaju razvijene i API-e za te svrhe. Jedan deo tih API-a je komercijalno dostupan, jedan deo je slobodno dostupan, ali ništa od toga nije u otvorenom formatu. Nažalost, nismo imali nekog naročitog uspeha s tim u vezi, konkretnog. Dosta su bili oni spori u komunikaciji na tu temu. Tako da smo mi, pošto smo morali, naša ideja je bila da što šire onako zahvatimo celu ovu oblast, ali da ne ulazimo previše duboko i se ne bavimo sad nekim ko ne želi da se posveti svemu ovome i ko ne vidi da im je ovo neki prioritet u ovoj fazi prvoj. Ali svakako mislimo da postoji veliki prostor za saradnju sa Narodnom bankom, pa ako i vi imate neke, da tako kažem, ne znam, posredne ili neposredne veze u Narodnoj banci, možete nas povežete, napravite neki dobar kontakt da tu brže ide sa njima. Svakako smo zainteresovani. E sad, naravno, vidjet ćemo što se PS2 tiče, to je u stvari okvir za one koji ne znaju, okvir za platne transakcije, i on zapravo vodi tome da banke podatke o korisnicima preko API-a otvaraju za neke servise koji bi mogli da rade sa tim podacima. Tu zapravo i nije toliki fokus na otvorenim podacima koliko na tim otvorenim API-ima. Ali svakako mislimo da postoji tu prostor da se i podaci otvaraju. Ono što je sada sloba, izvini Igore, ono što je sada sloba zapravo pokazao jeste da se i ovaj proces na otvaranju otvorenih podataka dosta i dalje bazira na traženju ljudi i institucije koji su outlieri i koji su spremni da se uključe, tako da nije, ne zamislimo mi sada, bilo bi super da se bavimo, to jest trudimo se da definišemo oblasti za otvaranje podataka koje su značajne, ali takođe na kraju završimo i sa tim da preko osobe A dođemo do te institucije i nekako uspemo zapravo da nađemo te outliere koji dalje u toj instituciji mogu da guraju određeno otvaranje podataka. Baš lepo što to spomenula, upravo je Gavrilo pitao na chatu jedno pitanje isto koje, da kažem, interesantno je, koliko u ovakvim situacijama, dakle, nije uobičajena situacija, koliko ljudi, ustanove i tako dalje mogu da pomognu državi, naime, šta se dešava, bila je reakcija onih ljudi da žele da pomognu, i žele sa svojim znanjem da pomognu. Međutim, nisam siguran, bar ja nisam ovako imao prilike da vidim nekakvu reakciju s druge strane i prihvatanje uopšte ideje da pričamo i da sarađujemo, bar da kažem, ne moramo u normalnim okolnostima, ali kad su ovako neke vanredne, onda zašto ne? Eto i taj skup koji postoji na sajtu nije baš, da kažem, onako, ne može tek tako, mislim onako, nije baš, može bude i bolji. Te sam ja eto napravio istu verziju JSON formatu, što onako da kažem, neka trivialnost koja je mogla dođi s njihove strane, zapravo mogla dođi kroz saradnju. Da li ima te saradnje? Dobro, zašto nema? I šta može da se uradi po tom pitanju? Da li to zaista mora stalno da bude neka ustanova ili ovakvim nekim vanrednim okolnostima ima više mesta za takve stvari?
Pa ja mislim da je kancelarija za IT upravo dosta otvorena za predloge i saradnju sa zajednicom. Znači, iz našeg iskustva rada sa njima imaju i onaj mail, mogu da ga prosledim svima, valjda se Andreja neće ljutiti na mene, ali i oni ga objavljuju, gde možete da ih kontaktirate ukoliko imate primere upotrebe, ukoliko imate predloge za unapređenje određenih datasetova, ali ono što je još korisno, to je napisala Sanja u group chatu, jeste da zajednice, ljudi koji rade sa otvorenim podacima mogu i da otvaraju skupove podataka na portalu otvorenih podataka, dakle mogu da uzmu neki postojeći skup i da ga, na primjer, unaprede ili dopune nekim domenskim znanjem i da ga okače, a s druge strane mogu da okače i primere upotrebe. Sada to mogu biti aplikacije, vizualizacije, istraživački projekti, tu svašta nešto može da bude. Sada da bih se nadovezala ovo što si ti rekao sa onim što je napisao Gavrilo, mislim da je pravi moment da se ljudi uključe u smislu, juče smo imali zajedno sa Digitalnom inicijativom Srbije i Data Science Srbija zajednicom smo imali meetup na temu, to jest UNDP je imao meetup na temu Data Science projekata u kontekstu trenutne pandemije. I bilo je predstavljeno 12 projekata gde su bili istraživački projekti sa filozofskog fakulteta i aplikacije koje koriste Bluetooth za praćenje, da li si bio u kontaktu sa nekim ko je pozitivan, i analitika i vizualizacije vezane za širenje COVID-a. I ono što je tu interesantno jeste zapravo ta interdisciplinarnost, jer ono što se dešava, jeste Zoran je pričao, ono što je ključno jeste domensko znanje. I sada ti kao neko ko se bavi data science-om, ti ne možeš da imaš domensko znanje iz svega i ne moraš da imaš ukoliko možeš da se povežeš sa ljudima koji ga imaju. Naprimjer, psiholozi su sjajna grupa ljudi koji imaju to neko, koji imaju kod nas dobru bazu za analize podataka, ima i domensko znanje koje može da bude, na primjer, korisno. Nekoliko projekata se bavi istraživanjem, korištenjem podataka za istraživanje psihološkog uticaja na ljude trenutne krize i načina, različitih načina izveštavanja. Sada, gde ja vidim kako zajednica može da se da pomogne državi, može na mnogi načine, ali to zavisi od otvorenosti institucija. A što se tiče otvorenih podataka i kontaktiranja kancelarije za IT, upravo ja mislim da tu zaista imate relativno otvorena vrata. Ako neko naiđe na zatvorena vrata, pišite na meni, lično, Sanji, Slobi. Mogli bi za početak da odgovaraju na mailove koji im se pošalju, bar da su primili. Ok, super, hvala. Je li imaš neko pitanje? Imam ja jedno pitanje. Isto dok sam se spremao za ovaj meetup, naišao sam na webu neku vest, jeli? I da je usvojen zakon o elektronskoj upravi koji je uveo obavezu otvaranje podataka i uspostavljanje portala otvorenih podataka. Dakle, ima li informaciju o tome u čemu se sastoji ta obaveza otvaranja podataka? To je, kaže Brnabić, premijerka. To je ono što sam bila spomenula na početku. Ono što je najznačajnije za ljude na ovom meetupu, da vam sad ne bih recitovala iz zakona, je član 25 koji se tiče ponovne upotrebe, i vi kao građani imate pravo da podnesete određenoj instituciji zahtev za ponovnu upotrebu podataka. U vodiču, pošto nije propisan, da kažemo, određeni format tog zahteva, u vodiču za otvorene podatke imate primjer kako bi taj zahtev trebalo da izgleda. Tako da vi zakonski imate pravo da bilo kojoj instituciji prosledite taj zahtev za određene podatke. Šta se dešava u situaciji kada to uradite, jeste da možda imate instituciju koja to razume i može da otvori, a možda i dođete do institucije koja jednostavno ili nema nadležnost nad podacima koje im tražite, ili ih nema, da kažemo, ili nisu još digitalizovani. Tako da nije idealna situacija, ali jeste dobra polazna tačka, jer svako ima pravo da pošalje svakoj instituciji taj zahtev.
Da, interesantno je to što kaže da postoji obaveza. Tako da, u čemu se sastoji ta obaveza? Šta će da bude toj instituciji ako ne otvori podatke? I da li ti je poznato, da li se desilo da je neki pojedinac nekoj instituciji tako tražio podatke, da su mu ovi dali te podatke koje traži? Nažalost, ne. Znači, ništa im se neće ih udariti grom, neće niko otići u zatvor. I još nemam, mislim, zakon je usvojen 2018. godine. Mene još niko nije kontaktirao da je podneo zahtev. Obično nas kontaktiraju ljudi pitajući nas da ih spojimo sa određenom institucijom i da tražimo da se određeni skupovi podataka otvore. Tako da u tom kontekstu i dalje funkcioniše onako kako je i Sloba opisao kada je pričao, evo sad se pojavio sa Avalom iza, i dalje funkcioniše po principu imaš institucije koje imaju ljude unutar sebe koji su stvarno outlieri i koji razumeju priču i značaj otvorenih podataka i onda su proaktivniji u njihovom otvaranju, a imaš one kojima i da pošalješ zahtev, ja mislim da bi u zavisnosti toga koga primi neko ostao totalno zbunjen. Mogu da dodam ja još jednu stvar. Postao sam link na taj zakon pre svega u chatu i tu su članovi od, ja mislim, 25 do 28 ili tako nešto. A plus postoji definicije. Znači, u definicijama je sadržano šta se smatra pod otvorenim podacima, otvorenim formatom, ponovnom upotrebom, otvorenom licencom i tako dalje. Propisuje se postupak i taj postupak je vrlo sličan u procesu, to je postupku koji se sprovodi za pristup podacima od javnog značaja. Samo što je ovo specijalni slučaj, da tako kažem, gde se traže podaci koji su već u elektronskom obliku, znači ne da se dostave, ne znam, kao štampani PDF, nego u mašinski čitljivom formi. Nažalost, situacija je slična kao i sa zakonom o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, znači u teoriji postoji mogućnost da neka državna institucija tu sad izrekne neke mere, ne znam, da poverenik, na primjer, naredi nekoj instituciji da poštuje taj zakon i tako dalje, ali to nismo zabeležili da se dešavalo. Međutim, ono što mislim da je bitno jeste da taj zakon jeste donet i ta obaveza jeste uspostavljena državnim institucijama. I mislim da treba da se testira da li to funkcioniše i da treba da se iskoristi ono u punom obimu. Tako da mislim da vredi zasipati, krenuti sa zasipanjem institucija sa tim zahtjevima po tom osnovu i ukoliko ne daju, žaliti se povereniku i pokušati da izgradimo neku praksu kroz praksu, jeli. Zato što tako je uglavnom tekao i proces inače slobodnog pristupa informacijama od javnog značaja veliki, dugi niz godina. Ja se sećam kada je taj zakon donet, ljudi nisu ni znali da mogu da traže podatke od državnih institucija i poverenik Šabić je dosta vremena uložio da zastupa to pravo javnosti pred institucijama i pred sudovima i tako dalje. Tako da se vremenom izgradilo i znanje da može to da se traži i stvorili smo neku praksu. Tako da i mislim da se dosta postiglo i bez neke drastične politike kažnjavanja. Nažalost, neke stvari nismo dobili ni po tom zakonu. Mnoge ugovore koje država sklapa i dalje nemamo pristup njima i tako dalje, da ne pominjem. Ali mislim da veliki, da dosta može da se uradi i bez te prisile. Bez te prisile kaznom, da tako kažem. Pa da, nije poenta u kažnjavanju, nego ako se kaže da postoji obaveza, a s druge strane ne postoji ništa što bi, što kaže, nateralo neko da uradi to što bi on nema obaveza, on to može ili ne mora da uradi, a najčešće neće. Tako da, mislim da s jedne strane postoje obaveza objavljivanja, ali samo ako neko traži. Meni bi bilo logičnije da postoje obaveza objavljivanja onoga što može da se objavi, da se kaže šta može da se objavi, i da to stoji online, da ne mora sad svako pojedinačno da traži jedan po jedan podatak i kako oni to njemu šalju. Uzmu, vraćamo se, i mail i Excel. I onda sad nas 100 traži, treba 100 mailova neko da pošalje, kaže,
Pa ja treba šaljem ceo dan samo mailove da se dopisujem, ja to neću da radim, nemam vremena, imam važni posao svoj koji moram da radim. Ajde da ti dopunim ovo. Ovaj, pazi, ova, ovih par članova koji su ušli u zakon o e-upravi su zapravo primjena PSI direktive, direktive o pristupu informacijama ovaj, javnog sektora, koja je umeđu vremenu ažurirana i zanovljena, da tako kažem, i ona sadrži odredbe koje se kreću upravo u tom pravcu koji si ti rekao. Znači da ona identifikuje određene oblasti u kojima podaci treba podrazumevano da budu dostupni i naročito identifikuje te kao high impact, high value data, gde kaže nema šta vi da tražite podatke, ne znam, statističke podatke, geoprostorne podatke i tako dalje, nego to se objavljuje. E sad, naravno, ono što bi trebalo kad dobijemo novu vladu da imamo takođe možda neki pritisak zajednice da se ta nova PSI direktiva implementira u naše zakonodavstvo i da dobijemo tako neke odredbe koje bi rekle ok, ovaj aspekt koji smo imali do sada, da tako kažem, reaktivno objavljivanje podataka, da ti zatražiš pa ti oni daju, to je jedna stvar, to smo apsolvirali, to je ok, ali imamo i ovaj proaktivni aspekt i koji sad želimo da bude mnogo preciznije regulisan i da kažemo ovo su oblasti gde apsolutno mora se objavljuju podatke i to objavljujte i, i to svakako treba da bude pravac, mislim, u kom ćemo se kreći. Pa ništa, ja predlažem da sledeći put kad nam budu trebali neki podaci, odemo svi ovde koji smo ovde i blokiramo Slaviju, na primjer, i tražimo otvoriti nam podatke, dajte nam važni čitir, da to bude neki mehanizam, taj pritisak zajednice koji si predložio. Pa, pazi, ja mislim da je mnogo pametnije, ono što smo, na primjer, čuli od Agencije za zaštitu životne sredine, jeste da su nam rekli da im je drago što su im podaci otvoreni jer odgovaraju na manje, da kažemo, zahteva za informacije od javnog značaja. Znači, sada je mnogo lakše nekoga uputiti na portal ili im poslati jedan link nego im prikupljati podatke o određenom vremenskom periodu za određene stanice, za određene indikatore koje oni mere. Tako da u tom kontekstu mislim da i same institucije kada krenu sa otvaranjem podataka kapiraju koju korist imaju s jedne strane, a s druge strane ako vide neki dobar primjer upotrebe, to je za njih dodatna motivacija da te podatke otvore. Tako da, na primjer, Ministarstvo prosvete je krenulo da otvara podatke i da ih prikuplja zapravo i prepravlja u kontekstu poplava. Kada su bile, skapirali su da im trebaju podaci o svim lokacijama škola i da im trebaju, da kažemo, da im trebaju sada. Ali u tom kontekstu, nakon što su ih objavili, na primer, jedna zajednica, organizovali smo hackathon, to jest dataton za otvorene podatke 2017. Gde je jedna ekipa iskoristila te podatke o lokacijama škola, ali samo za Beograd, jer, na primjer, za izmeštena, mi imamo puno odeljenja izmeštenih škola na nivou Srbije gde ti nemaš preciznu lokaciju, nego to nečija kuća ili vidiš da je lokacija škole zapravo u njivi, na njivi. A onda su uzeli podatke za one osnovne i srednje škole na nivou Beograda, skrepovali podatke sa Plan Plusa o lokacijama kladionica i za manje od 12 sati su mapirali sve kladionice u Beogradu koje krše zakon i nalaze se na manje od 200 metara od neke osnovne ili srednje škole. Znači, taj moment kada ti napraviš jako brzo neki koristan projekat gde zapravo ljudi iz institucije vide da to njima olakšava posao ili je korisno za građane koji oni služe, to je njihov posao, onda je mnogo lakše ubediti ih, mislim da je mnogo lakše ubediti ljude takvim akcijama da otvaraju podatke nego, ako ih ne otvorite, čeka vas kazna. Hvala. Super, ova tema koja možemo da se bavimo baš dugo. Polako ćemo privodim u kraju. Hvala vam svima koji ste učestvovali. Hvala vam na ovim super informacijama na koje smo dobili. Na ovim četu su podeljeni ovi linkovi i fajlovi, tako da možete nam pišete isto na info@hipspace, a onda možemo mi preusmerimo taj mail dalje kome bude trebalo. Dakle, da sumiramo samo, radi se na otvorenim podacima, volio bi da vidimo možda malo više interakcije ili više aktivnosti u vreme u kriznim situacijama kao što je ova i
prosto gdje poredimo malo na kvalitetu tih podataka. U svakom slučaju, hvala. Hvala i na trudu uopšte koji stoji iza svega ovoga. Hvala i tebi, Zorane. I eto tako, vidimo se nekom drugi put. Ja bih se takođe zahvalila, divni ste i baš se jedna sjajna diskusija povela i ovim bih rekla da smo započeli zapravo pa jednu seriju meetupa koju eto, imamo u planu, voljeli bismo da nastavljamo diskusije na stvarno sjajne teme, jer ovo jesu upravo prilike gde možemo da otvorimo važne teme i da vidimo gde treba da nam bude sledeći fokus. Ovom prilikom bih vas pozvala i sve učesnike i naše goste da popunite evaluaciju koja se nalazi ovde u chatu, odnosno na linku u chatu, kako bismo videli na koji način možemo i da budemo bolji za sledeći put i koja bi vam to tema bila super interesantna ili koga biste možda predložili takođe da bude govornik ili govornica. Hvala vam još jednom, želim vam divan ostatak dana, mislim da smo baš jednu sjajnu priču zajedno svi pokrenuli, to jest nastavili, kako god. Tako da uživajte, hvala vam i budite dobri, budite otvoreni. I u ovom trenutku samo bih pozdravila Andreju Bruščević, stvarno je sjajna ova rečenica, otvoreni podaci i traže otvorene ljude. Tako da budimo dobri i otvoreni. Eto, uživajte, sve najbolje. Ćao, ćao svima!